Došli u novu emisiju Sečom akcija i reakcija. Welcome, welcome. Susreti u prolazu. I današnju emisiju, kao što ste već navikli, proteklih godina, decenija i vekova, počinjemo sa NJVV mitom, Denom Dimitrijevićem, genijalnim pesnikom koji je izdao 2 knjige, jedna je dobra knjiga, a druga je još bolja i zove se Papir trpi sve. Promocija je bila nedavno u Beogradu, knjigu sam pokušao da nađem u raznim knjižarama, ali nešto nema u izlazima, made knjižare kao ćorava kokoška zrno, nikako da nabodejete, ali je zato tu mita i zato je logično pitati ga, koji je najbezbolniji način da se uopšte dođe do njegovih knjiga i do njega? Kao što sam rekao pre 10 minuta, sve radim po pozivu, znači ko me pozove ja ću doneti knjigu. Mogu da kontaktiraju grupu iz Cista Mita na Facebooku, to je najbolja varijanta. Ja mislim da to sasvim dovoljno, da. Tamo su ljudi, opet moji slušalci koji to se održavaju, rade, jer ja, verovali ili ne, još uvek nemam kompjuter i veliki sam, neću kažem protivnik, ali eto, odbijam malo tu tehniku, stvarno se i ne razumem u te stvari, a i nešto nemam želju za tim stvarima. I ovo što vi držite sada u rukama baš mi je uplašilo. Jeste strašno izgleda. ali svaka čast moćna spravica i to poštuje. Tako da ljudi mogu tu da se obaveste, za sada još nema u zvaničnoj prodaji, jer ja nisam znao da izdavanje knjiga je toliko težak posao i zahteva i mnogo para i mnogo veza i mnogo vanzakonskih radnja. Ja stvarno ne želim to da radim i onda ako treba prodavat ću jedan put u Knez Mihajlovoj, dogovorit ćemo se, pa će ko hoće da dođe može da je kupi. Ne mogu da klečim i da molim i da ja njima platim da bi oni prodavali moju knjigu i tako što će gurnuti negde u neki ćoškić i reći će posle mesec dana, pa znate gospodine, niko nije došao da traži vašu knjigu. Znam za Dena Dimitrijevića mitu da će za 10 godina, dakle u narednoj deceniji, čovjek biti u svim antologijama. A umeđu vremenu pamtite njegove stihove. I znajte još nešto, najbolji voditelji nisu pred radijskim mikrofonom. NJVV, dakle njegov voditeljsko veličanstvo mita, posle promocije koju je imao prošlog četvrtka, to je četvrtak, je tako? Mislim da jeste, popio sam malo pa se i ne sećam. Više uglavnom uspela je promocija, zahvaljujem se Pan teatru, dečije pozorište koje se nalazi u Bulevaru Revolucije, odnosno sada Bulevaru Kralja Aleksandra. I njih ima na Facebooku, ko ima sitnu decu može da vodi dečicu na predstave. Odlični su ljudi, odlično radi i potpuno besplatno su mi sve omogućili. Prljav inspektor Blaža takođe se istakao u akciji, došao je da me podrži, takođe bez ikakve nadoknade i bez ikakvih nekih molbi i ucenjivanja. Čovjek je pročitao, rekao svaka čast, ti si super dečko, ako mogu pomoći ti, šta treba, ja sam rekao šta, on je rekao važi i eto. Svidjelo mu se i vidio sam kada je uzeo da čita, ja posmatram ljude inače, i kada je uzeo da čita knjigu, ustavi da kao prelistava, vidio sam koliko se uozbiljio i da nije to bilo tek reda radi da bi mene kao dobrovoljio, nego je stvarno se zamislio i čim čovjek malo skupi obrve, znate, i nabora čelo, znači da razmišlja. Ili mu se možda išlo u toalet, pa je zbog toga se namrštio, ne znam, ali u svakom slučaju hvala mu do neba. Kad god budeš želeo nekom da se zahvališ, mikrofon ove emisije za to je otvoren, samo za tebe. Hvala, pozdrav svima. Pesničke muke. Novinari, kritičari, izdavači u širokom obilaze me luku, njihova se pažnja teško privlači, da li na sebe ili kog drugog da podignem ruku, da li moram sebi uvod seći ili skočiti s kakvog mosta, možda ću tako slavu steći. Pesama mojih tad im neće biti dosta, da li da se s njima potučem, ne ide sam da se hvalim, da li da se na terazijama svučem ili jednostavno knjigu i sebe da spalim. NJVV mita, njegovo voditeljsko veličanstvo mita, genij od pesnika, imali ste na stolu i u današnjem zakonu akcije i reakcije. Dejana Dimitrijevića očekujte i u sledećoj emisiji. Ima on još ponešto da kaže, a ja sam valjda uspeo još ponešto da ga pitam. Jer ko pita i do mikrofona doskita.